No, no, skill. Maestri. Oh, ovo je dana, današnji dan, subota, datum, četvrti, februar. Wow! Made in Zürich. Stiže, stiže, nova tura. Opa! Azi snajka. Muka naša ovde nema šta da se jede. U Zürichu. To je druga situacija. Pravi se gulaš, možete da vidite. Mada još nema meso, bit će, tu je, spremno je. Evo, glavni i odgovorni, ne, nema problema, ne, rekli smo, ajde. Pa nastavljamo posle. Ovako, vidi ja, mati, ajmo ovako da stavimo ovde da ne pomešamo. Pa, idemo ovo do bunara. Evo da, Ušto je mala kobaja. Da ne bude samo da je suvo, da nema čim ovaj, da se zalije. Domaća tri Domaća, šljivka. Tri šljivka, to si. Sipi, sipi. Au, ajde. Čekaj, Željko. Hoće malo da sipam u gulaš. Nemoj ne vidi kako meša. Mešaj. To. Po koliko? Po pola. Izvolite. Samo po pola. Glavni odgovor ne vidi šta radi to. To je gulaš. Bravo majstre. Jer ovo danas će da bude ovaj test. Proba, mislim. Opa! Degustacija. Vidi tamo kad se ovaj... Vidi. Skinuli ove. Ej, to ste ove pokvarili ovi butevi, majkevi. Ovaj žut, ovaj nije. Šta? Ovaj nije znao buda. Ne zna kako da radi but. Jao, šta ste radili, bre? Ej, upokoj... Drž ti to glaša. Ostalo još malo. Ovako. Pa, sine moj, majstore, da izgoriš. Kolicna. Ovo je samo kratak. Ovako, ali slatak. Tako ono sve, po veličine, po dužine i širine. Beležimo ovaj, sad se testira, gulaš. Malo se jede, Ja ću dam gorim. Pa, ovako, zato nisam gorio.